I veliki pozdrav drugari, dobrodošli u još jedan tutorial na ovom kanalu. U današnjem tutorialu ću vam pokazati jedan zanimljiv program koji vi instalirate na vaš kompjuter i možete da igrate online turnire i da tako kupujete stvari. Možete da igrate vaše omiljene igrice kao što su Dota 2, League of Legends, Counter Strike 1.6, CSGO i ja mislim da još ima još neke igrice. Sad ćemo to da vidimo. Evo da, kao što vidite, Dota 2, League of Legends, Starcraft, sad ne znam šta je to, ima World of Tanks i CS1.6, CSGO. Te igrice možete da igrate i da zarađujete poene za koje ćete kupovati stvari kao što su kompjuter novi, možete kupiti čak i auto, skinove za LOL, za Dotu, iteme i tako, svašta nešto. Znači, kada uđete morat ćete da se registrujete. Ja ću vam download link staviti dole u deskripciji videa da možete da skinete. Znači, kada ga skinete, registrovat ćete se, laka je registracija, čak ne morate da odete ni na email adresu da potvrdite prijavu, već odmah ste registrovani, tako da naknadno možete da uradite overu vašeg ovog naloga i to je dobra stvar kod ovog programa. Znači, šta možete sve da kupite, sad ću vam pokazati. Evo vidite, imate svakojakve stvari. Znači, evo pogledajte, imate levele, ja sam sad trenutno 3. level. Ostavit ću vam moj referral links dole u opisu videa, pa ako hoćete da se registrujete, da mi pomognete da osvojim koji coins, može da mi pomognete. Znači, imam 0 poena pošto sam igrao drop mečeve i ništa nisam osvajao, tako da što nije sad ovo, aha, evo ga. Tako da imam 0 keša, ali nadam se da ću sad krenuti da zarađujem nešto. Evo vidite, možete da naknadno posle odete na email adresu da potvrdite vaš nalog. Imate referral links, ja ću vam dati to da možete da se registrujete preko mog, pa da ja neki coins. Evo vidite moju statistiku. Znači, imam 7 poraza u LOL-u, nisam nešto dobar, jako puno failam u partijama, tako da sam loš u LOL-u i onda neću više ni da igram. A CS1.6 sam pobedio već jedan turnir, tako da to ću nastaviti da igram, tu sam baš dobar. Onda imate razne stvari, tu imate da kupujete već neke poene i tako to, ali to ja ne bi radio pošto sve možete da osvojite. Onda imate ovdje, možete da, sačekaj samo da vam pokažem, samo da mi se pojavi. Evo, naprimjer, hoćete da uđete u, šta sad, jel ima, aha, za Ligu Legendi verovatno nema ništa, ali za CS ima nešto. Možete CS da igrate i preko Steama i non-Steam, ali ja mislim da ako ste non-Steam ne možete nikad osvojiti nikakve poene, tako da bolje vam je nabavite Steam ako hoćete da igrate turnire za ove poene. Morate da, morate da nabavite Steam, inače nećete nikad ništa osvojiti. Znači, ovo je jako dobra stvar. Jako je dobra stvar ako igrate Counter, i ako ga već igrate, bolje onda da osvajate neke stvari, da zarađujete coinse i da kupujete neke stvari, da poboljšavate vašu opremu. Tako da to je to što se tiče ovog tutoriala. Možete praviti i klanove, ja već imam tu jedan klan, Ultra Team, to je nešto sa drugarima. I to je to što se tiče ovog tutoriala. Ja se nadam da se svideo, ako jeste, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem. Ćao!